Sa ekipom Republike Srpske i Hrvatske su stvarno bili svaki dan u kontaktu, oni su bili kod nas u hotelu tu i stvarno oni su baš su, podržavali su nas i mi smo njih i stvarno i dječaci, djevojčice i posle toga sa Mađarskom su se isto došli družili, Slovačka, Belgija. A posljednji dan Holandžanke smo isto. sada sa kineskim Da. Tajpejem. Da. I baš nam je drago što su one bile treće. Da. Zaslužile su. Da. Sviđaju im se naše bananice Da, sad. sad piše ona. Sad Sad piše. piše, Danas su sa nama Danijela, Slavica, Marija i njihov profesor i trener Mario Anić. Devojke su košarkašice naše Staropazorske gimnazije koje su na nedavnom svetskom prvenstvu osvojile srebrnu medalju. To je bio drugi veliki uspeh našeg školskog sporta za same gimnazije. Odbojkašice su nedavno postale svetske prvakinje. Da li je to nešto što ste očekivali ili je i vas iznenadio ovaj rezultat, profesore? Prvo da kažem, to je drugi veliki uspeh ovakvog svetskog formata. Inače je bilo na nivou ove Republike još ove uspešnih akcija. U principu ne mogu da kažem da smo očekivali da ćemo doći do samog kraja. Za nas je i sam boravak na svetskom prvenstvu, odnosno učešće na svetskom prvenstvu, bila velika stvar. Morali ste da osvojite državno prvenstvo da bi tako je, učestvovali na tako svetskom. je, to je preduslov. Kuriozitet je taj što su ovo devojčice sve prva godina, znači u principu su bile najmlađe na samom državnom prvenstvu, a i na svetskom prvenstvu, ali se do kraja pokazalo da nije to bila neka osnovna mana. Zar nije veliki hendikep ako su one manje od svojih protivnica? Verujem da još rastu i razvijaju. Pa možda u datom trenutku i jeste, ali gledano na duže staze mogli bi da napravimo kontinuitet. One će sada imati pravo učešće i na sledećem Tako svetskom je, prvenstvu. Sledeće svetsko prvenstvo je za 2 godine u Indiji. One su recimo ove godine školske bile i vice šampionke države u košarci. Tako da se, ako smem to da kažem, spremamo za svetsko prvenstvo u Grčkoj koje je sledeće godine. U košarci 5 u na 5. košarci. Ovog puta je takmičenje bilo u basketu 3x3, ne znam da li smo to napomenuli. Vama danas fali još jedan član ekipe, to je Sara, ili tako? Tako je, Sara, pozdravljamo je. A u basketu 5 na 5 će biti još članova ekipe, da li možemo i njih možda spomenemo? Pa ima ih dosta, tu su Maja, pomozite Nikolina. Nikolina. Aleksandra. Aleksandra, tako je, Oni su Lama mladi kao Sim, i... Simić. Da, da, sve su ih igra. Sve su ih igra. Verovatno sve igrate aktivno, trenirate ko šak. Da, da. U Staroj Pazovi? U Staroj Pazovi. Staroj Pazovi. I kako ste zadovoljni sa organizacijom u klubu, sa nekim vašim napretkom tamo? Pa mislim da je ovo dovoljno. Treniramo svako veče i trudimo se koliko možemo da napredimo. Da li mislite da je taj rad u klubu najvažniji za to kakav ste uspeh napravili u basketu ili ste posebno trenirali baš za ovo prvenstvo sa vašim profesorom? Kako ste se spremali? Pa, trenirali smo i u klubu, a trenirali smo i posebno sa našim profesorom. Opet doprinelo je to, opet bilo lakše, da poznajemo se sve četiri, treniramo zajedno u klubu, opet je bilo lakše da igramo. Da li je ta priprema za 3x3 basket drugačija od onome što trenirate u klubu? Kako su izgledale te pripreme za takmičenje? Pa jesu, drugačije. Mislim, to su skoro dva različita sporta, opet slična, opet i različita. Pa... Igra se mnogo drugačije. Da. Morali smo da konvertujemo malo te neke veštine i način razmišljanja. U principu, u bazičnom smislu, tehnički je to sličan sport, ali kad treba to primeniti u taktičkom smislu, onda je to skroz drugačiji koncept i mogu da kažem da smo rasli kroz, ja to stalno pričam, kako smo rasli kroz to naše druženje i kroz te utakmice i činjenica je da, na primer, trener nema učešća za vreme odigravanja meča, znači nešto kao u tenisu. Mada teško je suzdržati se, ja gledajući meč,
Bavili smo se i taktički i tehnički, tehničkim stvarima, ovaj, kako se zove, pre utakmice. Tako da, ovaj, kako se zove... Sami treninzi, ja sam čak vidio i neke da. Snimke ovaj, vaših priprema za čini se baš svetsko prvenstvo i tu su bili neki drugi učesnici koji su vam pomagali, jer vas je samo četiri, a treba da igrate da. 3 na 3, hoćemo njih možda spomenemo kako je to izgledalo. Pa pomagali su nam dečaci da. I škole isto. I devojčice. Da, pa dobro, da. Morali ste da improvizujete, da biste bilo što spremni. Pričajte nam malo o državnom prvenstvu prvo. Ko su vam tu bili najveći konkurenti i kako su izgledale te utakmice? Da li je bilo nekako zbiljnijih borbi da biste bili državni prvak? Pa to nam bio najveći konkurent Paraćin i Srbobran. Sa Srbobranom smo igrali u finalu, a Paraćin u polufinalu. I opet neko, malo je bilo lakše, kažem, u finalu, ali opet obe ekipe su podjednako dobre. Tako da nisam mogla da se... Da li je bilo relativno lako da ih pobedite ili su to bile malo zbiljnije borbe? Pa protiv Paraćina smo imali izuzetnu motivaciju zato što smo od njih izgubili na državnom iz košarke, pa mi smo teško pobedili u polufinalu, dok je u finalu bilo donekle lagano. Pa znači to se dešava da se sa istim ekipama sastajete da, 5 na 5 da, i da. 3x3. Da. Mi smo se u principu upoznavali kroz te mečeve sa svojim sposobnostima. I na državnom smo mi rasli. Znači, ove devojčice su u principu puno toga dale kroz treninge, znači do samog državnog, bez neke preterane moje asistencije. Posle smo se malo ozbiljnije bavili jer su prosto formati takmičenja to zahtevali. Ali ja evo sad mogu i javno da se zahvalim ovim devojčicama, naravno i Sari koja nije tu, što su i meni samom pružili tu radost da učestvujem na svetskom prvenstvu. Samo svetsko prvenstvo je održano u Beogradu ove godine. Sticam okolnosti niste morali da lepo putujete od kuće, ali ste bile praktično izolovane od svojih porodica tih 7 dana. Kako je to izgledalo? Smešta, gde je bio, kako ste stanovali? Ko je brinuo vama? Pa, bili smo smešteni u hotel Plaza u Beogradu i sve četiri smo bile zajedno u sobi i stvarno je bilo prelepo, mi smo morali putujemo. A profesor bio tu negde u blizini? Da, u istom hotelu, soba. Dve sobe. Da. I mi i naši dečaci smo tu bili smešteni. Kad kažeš vaši dečaci? Pa mislim, dečaci iz Srbije, one su Subotice. Da. Subotice? Da. Ste se družili sa njima? Da, jesu. Najviše vremena provodili s njima. Njih nije bilo teško čuvati, u principu smo se dogovorili oko toga da je bezbednost najvažnija i stvarno svaki dogovor su ispoštovale. E sad, što se tiče druženja, oni mogu još da kažu s kim i kako. I mi, profesori, smo se među sobom lepo družili i mogli da razvijamo svoje komunikacije na engleskom i drugim jezicima, ja sam malo pričao slovačkom i tako. Da, pa dobro, imaš neko predznanje su. Da. A koliko je učesnika bilo, iz koliko zemalja? Pa bilo je ukupno iz 29 zemalja, s tim što je bilo, ako se ne varam, 24 muške i 22 ženske ekipe. Igralo su 4 grupe. Koliko je to utakmica u 7 dana odigrali? Mi smo ukupno odigrali 9 utakmica. Prvo se igralo po grupama, bile su dve grupe, konkretno za ženski deo takmičenja, bile su dve grupe po 6 i dve grupe po 5. Mi smo bili u grupi sa 6, odigrali smo znači, utakmicu više u odnosu na dve grupe. Po takmičenju u grupama, kakav je bio rezultat? Imali smo sve pobjede, što je u principu već bio neki pokazatelj da to ide u nekom ozbiljnijem pravcu. Onda smo imali jedan kulturan dan, gde smo se provodili malo na, svi zajedno na Kalemegdanu. Evo, možda da hoćete da ispričaju kako je to sve izgledalo. To je bilo neko druženje sa svim ekipama. Pa da. Dakle, sve ekipe su bile tu i svaka ekipa se predstavljala na neki svoj način, kulturom, igrom, pevanjem i tako. Koji na vas ostavio najveći Pa mene Brazil i Francuska su stvarno imali jako lepe koreografije što su pokazali. Brazilci imali neku capoeiru ili? Pa, imaju su oni ples. Neka samba ili nešto. Da, tako nešto.
Ispričajte ono za našu tačku na kraju. Ono što... Pa mi smo imali užičko kolo, gde su nam se stvarno pridružile sve ekipe od Brazila, Francuske, Kineso, Tajpe, sve ekipe se pridružile. Da, jeste. Jeste. Tu se napravila dobra konekcija i onda su se stvarno družile maksimalno sa svima. Posle kulturnog dana, da li ste nastavili da se družite u hotelu sa još nekim od ekipa? Pa jesmo. Sa ekipom Republike Srpske i Hrvatske su stvarno bili svaki dan u kontaktu, oni su bili kod nas u hotelu tu. Pošto smo bili razdvojeni dva različita hotela i sa pola ekipa bila tamo, pola kod nas u hotelu. I stvarno, one su baš podržavale su nas i mi smo njih i stvarno i dječaci, i devojčice i posle toga... Sa njima ste se lako sporazumevali da, zbog da, jezika, to. Bilo je neki drugi skroz kultura. Da, na primjer, sa Mađarskom se isto došli, družili, Slovačka, Belgija, to su... Kojim jezicima pa na engleskom. A posljednji dan smo sa, da, sa kineskim Tajpejem. Da. I baš nam je drago što su one bile treće. Da. Zaslužile su. Da. Sviđaju im se naše bananice. Da, da, piše, da. Jako dobro da vođete se o svom, pa smo komunicirali sa njima i sa onom su jako... A neki još dječaci? Pa s tim iz Mađarske su. Pa Mađarska, da. Belgija. Hrvatska, Republika ne, Srpska. Da, to su naši. To su naši. Pa, to su naši. Sam stvarno sa nekim u kontaktu da se čujete i sad. Pa čujemo se s tim iz Republike Srpske. Da. S njima ono najviše. Pošto vi ćete učestvati za dve godine, možda ponovo ako budete da, državni pa, prvaki, da. Možda će neko od njih ponovo da se sredi. Da, čujemo se vam sa tim, sa Republike Srpskom i Hrvatskom. Mislim, imam tako, ja sam čuo na primjer i sa engleskom. Pratimo se, pratimo se. Posle toga već su krenule ozbiljnije borbe, ko vam je bio posle glavni konkurent u toj borbi za medalje? Pa u osminu finala smo igrali sa Indijom. Da. Pa smo igrali sa... Kako je basket u Indiji? Kako su one u Srbiji? Oni su u principu bili jedna od najslabijih ekipa, ali su igrom slučaja došli do te osmine finala. I onda ih igrao na šut. Da. Za njih smo imali specijalnu taktiku. Kako tako? Opuštencija, ali koliko treba. Ono, čuvali smo se... Niste hteli da dodajete neke detalje? Pa dobro, to već ne, nismo mogli sakriti, pošto je sve bilo zabeleženo okom kamere. I na kraju krajeva, kao što sam ja sam snimao telefonom ekipu i tako su radili i drugi. Ali smo negde znali šta nas čeka u nastavku, onaj pretposlednji dan. Tad je bilo da li ćemo ići na Brazil ili na ovu Češku, ali tako? Da. U četvrtfinalu. I onda smo recimo to veče pred tu utakmicu, kad smo već znali da je Češka u četvrtfinalu, napravili jedan sastanak koji je onako bio baš po meni najbitniji detalj u tom našem odrastanju. I mislim šta da vam kažem, to je tako... Takav je sport da ti prosto, kako se zove, tu nema pardona, znači moraš da igraš jako i brzo i da se predaš ono ceo, da brzo misliš i bukvalno su tu pokazale ono pravu zrelost i onako, baš je bilo fajterski. Malo smo i taktički iznenadili, pogotovo u odbrani, jer taj deo nisu mogli da snime. Taktički smo ih iznenadili, Čehinje, jel? I to se završilo jako brzo. Meni je to baš bilo onako ko u dva minuta. Da. Teška utakmica, stvarno. Da, to je bilo oko rezultata frka. Nisu semafora lepa, pa smo smanjili za dva koša i razlika i onda je to nastalo malo. U Beogradu. Da. Nervoza. Bilo je nervoza. Bilo je interesantno recimo da su konobari odlazili sa svojih radnih mesta i zadataka, dolazili ljudi iz hotela, tako davali podršku. I posebnu podršku smo imali od ljudi iz Republike Srpske. Čak ne znam koliko ste vi zapazili, Hrvatice su navijale za da, nas. Da, Hrvatice su najviše. I tako da je to bilo onako jedna kulminacija tih nekih naših sposobnosti. Koji je rezultat bio češće? Evo, to je sad već bilo dan. Ne znam. Mi mislim da je bilo pet razlike. Dakle. 5-6 razlike, ali onako baš na kraju baš ne znam ovoj prvi. Da. Ali jako teško da vidite. E onda je u polufinalu, da, onda u polufinalu smo bili sa francuskinjama. Da, i to je bilo isto jako teško. Su oni bila fizički dominantni? Ne. Pa bile su onako. Povredila im se jedna igračica koja je jedna od ključnih, tako da im je to bio veliki hendikep.
ali ovaj, u principu se to nije toliko osetilo i one su bile motivisane. Ja sam recimo zapazio posle tog meča, ovaj, pošto sam odmah išao da se bavim ovaj, engleskinjama za finale, ovaj, video sam da recimo to njima nije bio neki veliki stres, ono to što su izgubile. Jesu se one i borile sve i bilo im je krivo posle samog meča, ali već posle 5-6 minuta taj deo njihovog tima, ovaj, profesori i treneri koji su tu već bio, i devojke su najnormalnije pričale, smejali se kao da je ovaj, kako se zove, sve prošlo u njihovu korist, dok ovaj, pričao sam baš devojčicam kako bi mi to doživjeli, ovaj, mi bi se to razočarali, deprimirali. Možda baš zbog takvog mentaliteta tako, mi imamo nešto tako više uspeha, a manja smo država po brojnosti i po svemu ostalom. Dobro, onda je došlo do finale. Engleskinje? Jeste. Ovaj, moram da kažem da je taj dan bio jako težak u principu. Ovaj, to su bile jake utakmice, tri jake utakmice. I ovaj, imali smo neki dogovor šta ćemo da uradimo. Evo možda devojčice da kažu šta je to trebalo da bude. Da petrčimo englesko. Ali nismo uspeli. Nismo nismo. One su dosta veće. Da, jeste, to da. Sam vidio. Više, fizički jače i starije su sve. Gde je zakazala ta taktika? Zašto nismo uspeli? Nismo imali snage. Nismo imali snage. Ja kad sam prosto video da devojčice se šetaju ovaj, po terenu, to je bio znak da je to gotovo već. Da li možda i taj ritam, ta deveta utakmica u 7 dana, oh, isto doprije, vi ste vrlo mladi, koliko imate, 16 godina? 15. Da li misliš da je to doprinjelo? Da... Pa jeste, u principu, evo, da vratim samo ovaj, na jedan detalj posle državnog prvenstva. Mi smo se okupili prvi put ovaj, da razgovaramo o tome šta ćemo dalje. I ovaj, ja sam devojčicama rekao da prosto ja se ne bojim da ćemo se mi tamo na svetsko prvenstvo ovo sramotiti. Ovaj, samo je bilo pitanje da li ćemo imati snage da napravimo ovaj, korak za još jednu stepenicu gore. I ovaj, otprilike je to bilo negde u četvrtfinalu. Ovaj, taj stepenic smo mi preskočili. To je bio neki osnovni yes. cilj da se uđe u polufinale. Jeste, bar onako što, kako sam ja to trenerski ovaj, osetio. Ovaj, postojala je nada kad smo videli da se ova jedna devojčica ovaj takođe bitna ovaj iz francuske ekipe povredila, postojala je nada da možemo da dobijemo i francuskinje, samo je bilo pitanje opet koliko ćemo imati snage. Imali smo snage i došli smo do finala. E, a onda već u finalu. Tako, onda već nije bilo realno. I kako ste doživjeli taj poraz? Teško, teško, teško. Teško, ovaj, bilo je tu i suze, tako je. Da. Prije svega ta utakmica sa Francuskom je bila jako teška i na produžetke smo igrali i stvarno to je bilo toliko neizvesno. Psihički i fizički smo se umarali. Da, i sve to, i to je bilo ono, toliko da kad dođemo u finale da nismo jednostavno imali ni snage, ništa nismo mogli da pretrčimo Englesku. Verovatno i da pogodite neke šutere. Da, pa, da. Tako je. Da. Za ove ljude iz Saveza za školski sport koji su svojim radom to iznali ono ekstra. Znači to su mahom mladi ljudi koji su svakog momenta za nas bili tu. Ovaj, i interesantno je to što su oni ovaj, onako sve to nekako lagano rešavali. Nešto što je nama bilo u momentu ovaj, jako važno i pod nekom tenzijom smo bili, oni su to stvarno ovaj, lagano rešavali. U principu smo imali... Znači, zadovoljni ste organizacijom jasno, takmičenja. Jasno, jasno. Znači, ovaj, čak ovaj, iz tako nekih razgovora smo čuli da u svetu ovaj, nije to organizovano baš na tako visokom nivou. To jesu i lepi hoteli i sale u kojima se igra. To mi je konkretno baš profesor kolega Mare ovaj pričao i za odbojkašice koje su bile ovaj nedavno na svetskom prvenstvu u Brnu, ali i od ovaj drugih nastavnika koji su učestvovali na nekim svetskim prvenstvima sam isto to čuo. Takođe ovaj želeo bih da kažem da smo imali veliku ovaj podršku iz same škole ovaj od strane direktora i nastavnika koji su malo izlazili u susret kada su u pitanju i časovi, ovaj,
Ne previše, ali malo su izlazili u susret kad su nastavnici u pitanju, ali s obzirom da je i kraj školske godine i tako. Kako ste učenici? Odlično. Odlično. Mahom odlično. Kako vama izgleda taj basket 3x3? Šta više volite? Tu vrstu sporta, tu vrstu košarke ili baš košarku 5x5? Pa za sada nam je interesantnija košarka, zato što ne znam, ima više igrača. I to je nešto od čega ste verovatno i krenuli. Pa da, da. A u slobodno vreme basket, što da ne. Da. A sad se širi kod nas da. I profesionalno bavljenje praktično je sve više u modi. U ekspanziji, da. Da, u velikoj ekspanziji i vaš profesor je, odnedavno ima i svoj klub basketa 3x3. Da li razmišljate možda o nekom prelasku u te vode ili možda još uvek ostavljate opcije otvorene da vidite kako će to sve se razviti? Pa za sad ćemo u košarku, pa ćemo videti kako bude voditi. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam.